Na današnji dan serijal TV Lica kao sav normalan svet ulazi u 23. sezonu. I umjesto rođendanske čestitke, podsjećanje na jednu emisiju za koju pitate zbog čega je nema na YouTube. Ivan Bosilčić je te 2009. godine na putu za Novi Sad gde je igrao predstavu s pozorištem na Terazijama svratio do studentskog doma, pokucao na vrata i pokazao kako je izgledala jedna studentska soba nekih davnih godina kad je maštao da će postati poznati glumac. Jel ne ometamo probu? A, prvih minut. Ana! Ana, ja sam imao minut samo za ono, dobar dan i tako, nećemo da prekidamo. Ivane, drago mi je što si pristao da budeš gost, ja to na ti, kao kad su mnogo mlađi gosti. Zadovoljstvo je moje. A i kad su tako popularni, pošto Sloboda i ti sedite zajedno, ja pretpostavljam da će publici biti neobično zadovoljstvo da vas ponovo vide sad u pozorištu posle hit serije RTS-a. Kako se to kaže, uskoro pa premijera. Je li ovo jedan tipičan dan, to proba pa uveče predstava između još to što? Jeste, da. Jeste i to. Za malo da kažem, tipičan dan u posljednje dva mjeseca, ali u stvari je tipičan dan u posljednje dve godine. A nije tako izgledalo u ono vreme kad si kucao po pozorištima pa pitao upravnike, ja odlično igram, pevam i tako? To je bilo pre 8 godina i to je baš bilo davno. To se stvari promenjali. Drastično? Da. A je li izgledalo da će ići ovako munjevito uzlaznom linijom ova karijera glumačka? Pa je li munjevito ako se razvija u roku od 7 godina? Nešto, baš imamo utisak da je bilo onako postepeno. A mi živimo u zemlji u kojoj si do 35. još veoma mlad i računaš se kao izrazito mlad glumac i prosto je neobično ako ne živiš s roditeljima, ako si u istom gradu. Onda je stvarno bilo munjevito, jeste. Mada ne osjećam to tako jer samo ja znam kroz šta sam sve prošao. Čini mi se da sam se pripremio dobro. Pošto ova emisija ima podnaslov kao sav normalan svet, jel? TV Lica si neosporno. Što su zvali mene? A te baš sam... Dakle, to je bilo pitanje, živiš li kao sav normalan svet, uprkos toj popularnosti koja te... Trudim se da živim. Nije uvek jednostavno i ne osjećam se uvek da je tako, ali kad se osvrnem, shvatim da jeste. Ne može se drugačije živjeti. E, ja ne bih da zaoštrim stavove s rediteljkom Anom Radivojević, iako si ti na vrlo odlučno. Da. Malo ćemo slikati probu, pa ćemo nastaviti priču. Hvala. Hvala, Ana, izvini. Nezgodna Ana Radivojević. Da. Znaš, taka korpulentna rediteljka to je. Hoćemo da... Ženo, daj da ti objasnim. Sve si ti meni objasnio, sve je meni jasno. Sve si ti pogrešno shvatila. Šuti ili ću sad i tebe. Daj da ti objasnim. Šuti. Dođi. Ne, prilazi. Dođi. Ne prilazi. Nina, pretjeruješ. Ja pretjerujem. Ja. Ja znam da tebi sve ovo izgleda strašno, ali vjeruj meni, nije. Meni Ninković kada priča da mi se muž vucara s onom po Sarajevu. Pa sad ću da te... Ma smiri se! Neću. Nećeš. A joj, kako si je bacila niz stepenice. Završila se proba. Kako će izgledati ovaj miris kiše na Balkanu? Za koju nedelju? Vrlo se radujem jer je priča već sklopljena i vidi se da će imati jednu jako lepu boju. Ono o čemu raspravljamo, pošto je ekipa uglavnom ženska, uglavni likovi su ženski kao u knjizi, da li je dramatizacija muška? A kako si mi rekao, podela snova i ličiti na ranjenog orla upravo po toj kvalitetnoj podeli? Upravo. Kad me pitaju koji je kvalitet ranjenog orla između ostalih režija, tekst, ja kažem da je jedna od najvećih kvaliteta glumačka podela. To je Šotra i istakao. I ispostavilo se, ja kad sam gledao, ja kažem, ne znam stvarno ko je bolji. Pojedinačno za svaku kolegu. I ovdje će biti tako. Neosporno je da si bio popularan i pre ranjenog orla, ali ova, da kažem, ta neka nebeska popularnost koju si dostigao i tim visokim rejtingom i reprizom serije, je li na neki način ugrožava tvoj, kao da kažem, privatni deo dana? Pa nebeska popularnost je zašto sam igrao pilota. Da sam igrao što drugo, ne bi dotakao. Ne bi dotakao oblake. Šalim se. Ugrožava. Ali mnogo je dobra okolnost, zato što mi se ljudi obraduju svaki put.
uvek je bilo toga, uvek je moj rad pozitivno ocenjivan, ali sad izgleda je naš narod i svi ljudi koji sretnem kako u pozorištu od kolega, tako i na ulici, svi su se tako uželjeli tog dostojanstva i nečeg čistog, tako da sad onako, kao da sam predstavio sebe. Znaš, poistovetili su se sa tim likom i kada vide mene, opsete se te teme i baš se obraduju. Više mi se ljudi raduju nego ikad, eto, to moram da kažem. Mislim da će danas biti zanimljiv dan svim onima koji budu gledali ovu emisiju, zato što počinje ovako tipično i sad svi misle sad će da bude opet neko snimanje, pa uveče neka predstava, a mi ćemo u stvari krenuti putevima kojim si krenuo kad si iz Užica krenuo za Novi Sad. Da. Otići ćemo na akademiju gde si studirao, pa sve do studentskog doma, da bi, naravno, vrhunac dana bio da uđeš na velika vrata u Srpsko narodno pozorište i odigraš Chicago s pozorištem na Terazijama. To može da bude uzbudljivo, ali da kažem i neka mala priča s naravučenijem, da je profesorka Vida Ognjenović imala pravo da čovjek mora mnogo da radi da bi stigao do ovih, kako kažeš, nebeskih visina. Bez obzira da li su avijatičarske ili glumačke. Jeste, i taj put je vrlo onako, u mom slučaju, vrlo očigledan i ta pouka je vrlo onako pocrtana. Da zaista jako mnogo mora da se radi i da nema opuštanja. Znaš, to me naučilo da je sad u ovom trenutku kada sam eto postigao nešto, jer je neosporno da imam neku poziciju, neko ostvarenje u ovom svom poslu, tako i u životu, da nema opuštanja. Znaš, stvari treba da traju. Neke se stvari lako dostignu, ajmo sad da raširimo krila da bi one trajale. Kako doživljavaš Novi Sad? S tremom i dalje? S tremom. Svaki put kada odem, prvo me vezuje ono osjećanje kako će biti na prijemnom ispitu, kako ću prvi put odgovarati pred profesorima, kako ću dobiti posao u Srpskom narodnom pozorištu, kako ću se uklopiti u tu sredinu i još uvek me drže sva ta osjećanja. Moram da priznam, pomalo i ti neki strahovi me nisu prošli. Iracionalni su. Jer sam ja, taj period je prošao, to je sve iza mene. Ali znaš, u tragovima ostaje. Ali si govorio malo laloški. Napravio se divan balans. Dobro. Ja sam govorio kada sam došao iz Užica, onaj tipični užički. Sa jednim jako prepoznatljivim akcentom, znači majke mi, ja sam došao u Novi Sad i stvarno ne znam, znaš, nigde je ta ulica, nigde je studentski dom. A onda u komunikaciji sa njima i mešavinom sa tim njihovim akcentima, ja sam došao do onog čistog književnog jezika. To, proverit ćemo. Eto, ravnoteže. Nalazimo se dole na parkingu i krećemo. Važi, samo da se ja spremim. Ajde. Kako izgledate da je počeo da studira u Novom Sadu? Ja sam student novosadski, ne znam da li to znaš. Stvarno? Da, da. Može jedan autograf? Može, kako ne može. Ajde, daj autograf. Kako se zoveš? Ana. E, ali slatke su, lepo ljudi prilaze. Gledala sam i ove momke koji peru šofer šajmne. Kako oni kažu? Ne, ne, oni. Gde si Mazbiću, legendo? I stižu dolari, jel da? A koji je bio tvoj prozor u studentskom domu? Soba broj 9, to je ovo ovde, da su ove pahuljice. Da su pahuljice? Da. Dobro, kakav je to skok? Ti si bio klinac kad si došao iz Užica u Novi Sad. Koliko godina? Ja sam upisao iz treće godine gimnazije. Tek sam napunio 18 godina. I što moja tadašnja okolina kaže, Ivo otišao da proba da upiše. Ja sam znao da idem da li ili ili. I posle kad razmišljam nešto, da nisam tada upisao, sumnjam da bih probao drugi put. Ali da nije bilo to da je bilo drugo ili, je li istina da je jedan od puteva mogao da bude i Bogoslovski fakultet? E, to retko ko zna. Očekio sam da će me pitati da li će to biti književnost ili jezici, pošto sam mahom o tome pričao. Ali da, o ovome... Čuj, svoj indeks nisi još završio, znaš, pa red. O ovome se ne zna puno. Ja sam izjavio u svom domu pred svojim roditeljima posle osnovne škole da bi možda upisao neku srednju bogoslovsku. Dobro. Vrlo su me onako razuverili da ta bogoslovi... Mislili su u stvari da je to moj neki hir, a eto, nisu ni slutili da to meni ostaje neka kao potajna želja. Posle sam otišao opet iznenada na umetnost.
Gde ti je ulaz u ovaj, u tvoj dom? Evo ga ovde. Pretpostavljam da je vrlo teško kada iz jedne ušuškane porodice dođeš i to iz planine u ravnicu. Veru jeste. Možda ljudima koji su ovde se rodili i ovde odrasli, to ne deluje tako, ali meni je to bio šok veliki. Nisam ni slutio da postoji ta vrsta problema dok se nisam zadesio ovde. I ljudi su me prihvatili, divno mi je bilo na akademiji i igrao sam u Akademskom kulturno-umetničkom društvu Sonja Marinković, ostvario sam novo društvo, socijalizovao sam se, ali se nikad nisam navikao na ravno. Zato što Užicu, postoji jedna glavna ulica i to je jedini ravni deo celog grada. Kažu, gde god da odeš ti pusti kliker i trči za njim, doći ćeš do centra. Sve je u kotlini, sve je nizbrdo. I ja mnogo volim taj kraj. Nekima i to smeta, nekima je to klaustrofobično, ali ja volim kada sam onako zaštićen malo. Znaš, kada mi je nebo uokvireno, a mogu da izađem pa od ozgo da pogledam na dole. Dobro, u tom smislu si bio i planinar, jel? Jeste, bavio sam se čak i planinarjenjem. Taro sam više puta preplaninario. Da si planinario u Vojvodini, molim te. Svi ću sad pomisliti na Fruškoj gori, malo sutra. Ali? Peo sam se na najviše solitere, na limanu. Stvarno? Od silne želje da nešto vidiš iz ptičije perspektive. Stvarno jes, to je istina. To je istina. Peo sam se na soliteri kad su bile otvorene vrate na ovim gornjim terasama, ja sam izašao onako malo gledao od ozga. Sad mi to delovalo poprilično čudno, od tad mi je delovalo egzistencijalno, znaš, kao uraditi to ili patiti. Ali stvarno, malo sam imao taj problem, taj problem zidova. Odeš na liman, popneš te liftom do nekog tamo poslednjeg sprata, krovi. Da, sad ne znam tačno koji je to soliter, ali neke od ovih solitera, na primjer ovde što se vide, izađem, otvorene su bile neke terase, izađem gore i odozgo malo tako gledam. I posle kažu, lako je studentima koji dođu da se adaptiraju. Nije. Da vidimo gde si se sve adaptirao. Ostavio sam divna društva. Jel da? Užicu. Ja imao sam to folklorno društvo, divno gimnazijalsko, moje ono društvo iz kraja. I došao sam ovde na dva čoveka. A kako je pao izbor baš na Novi Sad? Kako ne to iz Užice u Beograd? E, ja sam se prijavio i u Beogradu i u Novom Sadu na prijemni. A Vida Ognjenović, u čije sam ja klasi bio, izvoli. Dakle, Vida Ognjenović je bila presudna za tu priču. Gde ćeš ti odabrati da studiraš? Vida Ognjenović je te godine organizovala 15 dana ranije nego u Beogradu ispit u Novom Sadu. Inače se oni trude da u isto vreme zakažu da kandidati ne mogu gledati na... Znaš, da ne bude zabune, da neko prođe u Novom Sadu pa se prije u Beogradu pa neko me uzme mesto. Koliko ja ovde nisam... A, koliko nisi dugo bio? Dobar dan, je li to? Ne, to je 8-9 je sledeći. 9 je ovde. Ajde, je li kod vas? Kod tebe? Pa znaš da ste delili sobu. Ja sam Ivan, ja sam nekad ovde živeo u broju 9. E, smemo da zavirimo, da vidimo kako izgleda danas. Aj ti kucni, molim te, najavi nas. Mislim, ako ti je nered, šta da ti kaže? Ja... Ajde da zavirim. Ja... Vosičić, a kako je to izgledalo? Dobar dan, izvinite što vas uznemiravamo. Znamo da su studenti uvek vredni. Evo, ovo je bila moja soba ovde. Pa se promenilo? Jeste, i to mnogo. Renovirali su, baš su lepo sredili sobe. Ali ti to vreme iz studentskog doma, koliko sam shvatila, pamtiš kao neviđeno zanimljivo, jer si prvo živeo privatno, a posle si udobnost privatnog smeštaja zamenio za to da živiš u domu. Šta je prednost života u domu? Živio sam kod gospođe Lužajić, kad sam došao u Novi Sad, 3 meseca. Međutim, nismo se baš dobro slagali, ipak je to bila gospođa od svojih 80 godina, jer nisam imao dovoljno strpljenja za priče njenog života. Iako sam bio učitiv, nedovoljno strpljiv. Posle toga sam se ocelio i sa cimerom živeo u jednom raskošnom stanu. I znao sam da za taj raskošni stan moji roditelji odvajaju sve što imaju. Brat mi ulazi u pubertet, pretvara se u malog šmekera, ipak to treba nekog džinsa i neke jakne. I treba izvesti devojku na piće. Užasno me pritiskalo to. To što ja, eto onda samo na kiriju, trošim koliko je ceo njihov život u Užicu. I ja sam se svesno odrekao toga i otišao u dom. Prijavio sam se na osnovu svojih ocena, bez problema sam dobio dom. Nisam insistirao na nekim trećem spratu, grejanju, ne znam šta. I evo, dobijem ovu sobu u prizemlju, sobu broj 9. Ovde je spao Dalibor iz Rume. Dobro. Ovde Kisić iz Bosne, a ovde sam živeo ja. A, bila je trokrevetna, to gde je kompjuter sada. I ovde je živeo jedan miš.
tu drugi. Tamo je bila rupa kroz koju je trčao do susedne sobe i tako dalje. Evo, ovo je sad daleko, daleko bolje. Ili Bosničić, o koja je to godina? To je 98. na 99. U, one fine godine u ovoj zemlji. Ovde me 99. zateklo ono bombardovanje. Novi Sad je prvi bombardovan. Je se treslo? Sve se treslo. Sve se treslo, drugačije nego u Užicu i u Beogradu, zato što je Novi Sad grad na pesku i ovde se vibracije drugačije prenose, onako šire, pa malo kao da ste pijani. Levo desno. Što šetao je krevet, levo desno, jel? Da, baš onako je sve škripalo i šetalo. A u Beogradu i tamo u Užicu onako sitno ovaj trešenje. Ovde me zadesio onaj zemljotres koji je bio u jesen, u oktobru 98. koji isto bio izuzetno jak zemljotres i tako dalje. Na ovom zidu je, kada sam ja ušao u sobu, bio ogroman znak Supermana. To je bio neki Supermano fan. I terarijum sa jednom zmijom. Da, da. Ovaj, ljudi prilagođavaju svojim potrebama. I koliko si dugo živeo u ovoj sobi? Živeo sam godinu i po dana. Lepo vreme, kako ga se Bilo mi je fantastično. Da, to mi je bilo najlepše vreme. Zato što je bilo pravo studentsko vreme. Aha. Ja sam, eto, priželjkivao da iskusim kako je to stvarno onako baš studentski po PS, ono. I vrlo sam zadovoljan. Da nije bilo ovog perioda, ne bi ni znao sad ovo da cenim. A mnogo cenim svoju sadašnju poziciju. Pošto si bio svestan na koji ste način roditelji žrtvuju, jesi posle nekad našao pravi model da kažeš, ej, hvala vam za ovo što ste odvajali, za taj stan i za taj Novi Sad? Pa, to što, ja se vrlo trudim da moj život bude uređen i uredan i da ne dajem svojim strastima preterano na volju. Znaš, ja sam osoba koja je sklona i tekako lumperaju i nestašlucima, ali to držim pod kontrolom. Zaista držim pod kontrolom iz poštovanja prema roditeljima i prema svemu uloženom u mene. I mislim da je to njima najviše što kako mogu da im se, najbolji način na koji mogu da im se odužim. Najbolji mogući način da moj život bude normalan. A to je njihov put. To je njihovo vaspitanje, sve što su me oni savjetovali. I njihov savjet, vrlo poštujem njihov savjet. Mislim da im ništa ne znači više od toga. Viš kako sam ti pružila sa članstvo javno preko TV-a da ono vežba što rade na Oskaru. Inače, hvala mojim roditeljima na svemu što su žrtvovali za mene. Da, stvarno je tako. Veliku zahvalnost dugujem. Idemo dalje na akademiju. Ajde da se zahvalimo ovim momcima što su nas pustili da uđemo. A šta je ova? Ovde je bio kalendar na kome je pisalo 98. 99. a sad je 2009. Znači 10 godina je prošlo. Kakvog ste slavnog, mislim, prethodnika imali u ovoj sobi. Ćao, druže. Do duše bolje, vidiš, kao bolje je. Ćao, ćao. Bolje je, kaže sad, mnogo nego što je bilo. Divan mu je dobro. Šta studirate? Kakav je bio Bajić? Grafički dizajn. Mašinstvo. Mašinstvo. I kako ide? To ide nekako, kod trljas. Čuvajte se, živjeli. Ćao, ćao, sve najbolje. S Bogom. E, u sobi broj 10 je živjela jedna neizmerno simpatična cura iz Bosne. Dobro. Koja se mnogo sikirila za svoje ispite. Ja sam stalno pevušio samo, pošto smo mi delili isto kupatilo. Ista je tuš kabina bila samo sa dva ulaza. I ja stalno nešto pevušim. Kad ne pevušim, znači da nešto nije u redu kod mene. Ja onako ustanem ujutru, umivam se. Jedno nemo jutro za mene. Ne znam šta me čeka tog dana. Čujem odande, komšija, bola nema, sikiriki, samo naprijed. Ja jednom prolazim, vraćam se s akademije, vidim kod njih otvorena vrata, uči ona. Kaže, komšinice, sikiriki, šta je bilo? Kaže, joj, pusti me, peti put polažem ovaj ispit, ne znam šta ću, uopšte ne znam, nemam rešenje. Kaže, imam ja. Sjetim se da sam kupio neku vodu za sebe, za sobu. Ovo ti je čarobna voda. Znači, gutljaj ti je dovoljan za jedan ispit. A, baš, šta me mažeš? Ja kažem, ništa, samo ti popi i položit ćeš. Ujutru u 10 mi je pet cura lupalo na vrata da mi traži vodu, jer je sikiriki položila ispit. Pa znaš šta, ti si mogu i da se obogatiš tom trgovinom znaš s vodom. Znaš šta, srebrna voda. Tako da je bilo veselo. Ali znači svi ste se družili, jel? Jesmo, stvarno. E, ovde je živjela Nada Šargin u broju 5. Nada Šargin, moja kolegica koja je bila sa mnom na klasi, koja je stalno spremala hranu i kod koje sam ovaj, doručkovao. Kad nismo stizali da odemo u menzu i zajedno smo išli na predavanje.
Vidi, sad je imao prvi put čast da je upisan u knjigu kao ovaj, da je došao u posjetu u svoj dom. E, jeste upisali, pa to je zanimljivo. Vreme nije bilo. Jeste. Malo slušao. Jesam, Boga mi. Jeste. Nemoj mene slikati ovdje. Evo vidiš. Jeste, devetka. A, je tako? Posetilac u rođenoj sobi bivšoj. Doviđenja, gospodine, hvala vam puno, prijatno. Kako, kako? Tako je. Živjeli, prijatno. Da me na Broadway odvedu. A, pa ti sad vidi. Kako je izgledalo kad si došao na prijemni? Kada sam došao na prijemni... Sem što ti roditelji nisu... A tata te vozio, tata nije ono vozio. Bilo praćenje? Ne, tata me vozio. Dobro. Kasnije sam uspostavio taj princip da nema rastanaka. Ko će preživjeti svakih dva mjeseca mahanje iz voza i to? Ne. Uvijek sam sam išao na željezničku stanicu i teglio torbe. Nisam mogu da podnesem u torbama. Ajde, kaži, šta nosi neka, studenti dobro, dobro, jelo. Pršutešne nokle, mamine pituljce, mamine kiflice i svega, i čistog veša. Kada sam dolazio u Novi Sad, tata me vozio i zagubili smo se u ovim uličicama, pošto je ovo stari deo Novog Sada i sve su jako uske ulice i nismo mogli da nađemo ulicu Đure Jakšića gde je akademija. I zaustavimo jednog Volkswagena Bubu i iz njega izađe jedna onako ruska balerina, žena takvog izgleda. Mi kao, izvinite, gde je akademija? A koji odsek tražite? Glumu. Jao, ja sam balerina u Srpskom narodnom pozorištu. Želim vam svu sreću. Evo, ja ću vas sada odvesti. Eto, nas od Đure Jakšića. Đure Jakšića. Ovo je stari deo akademije. Ovo je učionica jedinica, ovo je učionica dvojka. To je bila učionica u kojoj je predavanje držala Vida Ognjenović. Za svakog je imala poseban sistem. Sad kad bi me neko pitao koji je sistem Vida Ognjenović, ne bi mogu da kažem. Mogu da kažem kakav je bio njen odnos prema meni. Oštra, uvek onako duhovita. Obožavala je što ja umem duhovito da odgovorim i da se našarim i zvučem iz neke situacije. I uvek je to poštovalo. Drugi profesori su to ponekad malko onako i ljutili su se. Nju je to uvek obaralo i sve mi je oprošteno. Tako i na prijemnom ispitu. Tako i na prijemnom ispitu mene je spremao Boban Ljubičić iz Užičkog narodnog pozorišta. Mislim, zaista svi moraju se spremaju kad dolaze na akademiju. Niko nije sam mog da sam zna kako da se pripremi. A inače, moje kolege na prijemnom ispitu su rekli, ako te slučajno pitaju da li te neko spremao, nikako ne smeš da kažeš. Znaš, moraš zasluge sebi da pripiši. Da, podrazumeva se. I ja sam ušao unutra. Vida je rekla, dobar dan, Ivo, dobar dan. Šalje mi Užičanin, šarmant. Vida kaže, šta ima novo u Užicu? Pa šta vam treba, Vido? I tako je odmogljala. Profesori su bili onako u sablazni i one se onako zasmijala. Izvolite, šta ste nam spremili? Spremio sam monolog iz drame Savonarola i njegovi prijatelji. Izvolite. I krenem da glumim ovakvim glasom. Kakav ima Boban Ljubičić, prvak Užičkog pozorišta. Ima si model. Inkvizicija me neće sprečiti da ostvarim svoju ljubav. Posle druge rečenice Vida Ognjenović kaže, stanite, Ivo. Je vas neko spremao? U glavi je ne, ali ne smije biti neiskren. Jeste spremao. Pa je li Boban Ljubičić? Kažem, jeste, otkud znate? Pa dete, profesor Klemenc je radio pokret za to. Ja sam gledala tu predstavu toliko puta, dala sam mu silne nagrade. Ajte dalje. Izvinite, profesorka Vida, jel mogu ja da završim ovu moju dramu? Pa ću ja da pređem sam na komediju, sam na lirsku pesmu, epsku pesmu i sam ću da izađem. Profesori su onako skoro jednoglasno rekli, ne, hvala. Ona je rekla, što da ne, da! I tako smo, tada, upalilo je. Imao sam nula na monologu iz drame, maksimum ocena iz svih drugih, prošao uži izbor i upisao te godine. I danas kad sretaš profesor Kognjenović, šta kaže, Ivo? Ivo, mangupe jedan, gde ste vi? Lepo radite, vidim. Uvek mi ohrabri. Ali za uvek sam mangup. Da, i uvek kaže, de je dečak moj? Ona kaže, nisam dečak, sad sam malo porastao, promenio sam se od onda.
Ovo je stari deo. Dobro. Ono gde možemo sad da uđemo, to je baletska. Pa šta je jao? Pa znaš čega sam se setio? Kada sam bio izbačen sa prvog časa baleta, zato što je profesorka rekla da nađemo, profesorka je Ljiljana Mišić, izvanredan profesor, da svi kupe baletanke. Da nađem baletanke 46. Ja kupim neke tajgerice sa gumenim džonom i onako uđem regularno. I bila sam, izvolite napolje. A ovo je moja klasa. Evo, ovo je kultura pokreta, profesor Ljiljana Mišić, studente glume 98-99. Evo. Pogledajte ovo. Ovo sam ja. Sa 15 kg manje. Ali ta vremenska distanca je zanimljiva, verovatno iz ove perspektive sada, kao ranjeni orao, što rekoš oni prolaznici malo čas. Zanimljivo setiti se to puni koferi u koferima šnenokli i užička pršuta, a onda se ubacuješ u neki prepun autobus, u ovaj voz, pa u vozu ne greju. A, kako sad to izgleda? Romansirano. Pa meni malo, kada kažu sad da je nama nikad nije bilo gore, samo podsjetim ljude da se sete tog perioda. Vrlo da se sete koliko nam je tad bilo teško. Teško je u svakom vremenu. I znaš, ono, kao ne smemo biti nezahvalni. Ja kažem, danas užasno mi je težak dan, ali seti se samo bilo koga kome fizički nešto fali, ili ko nema porodicu, ili ko ima kamen umjesto jastuka. Znači, shvatam ja da su problemi svakog vremena onako aktualni problemi, teški, ali stvarno ovo je neuporedivo. Tada nisam mogao da uđem u voz. Ulazio sam u Užicu, u voz, bar, Novi Sad, kroz prozor bifea. I nisam mogao da vučem noge, nego sam rekao kad najde bandera, onda ću da povučem noge. Bilo puno. Bilo je krcata. Ko gradska saobraćaj u Beogradu. Krcata. I nikad, ja nisam imao kompleks od toga. Znaš, možda se neki ljudi stide tog vremena pa kao i zatrpavaju. Stvarno smo bili mnogo siromašni, mnogo nam je teško bilo. Ali smo sad zato duplo jači. Sećam se kada sam putovao iz Novog Sada na maturu, jer znači ja sam upisao iz treće godine gimnazije, pa sam paralelno završio četvrtu godinu gimnazije i prvu godinu akademije. Ja sam išao na susret, maturski susret sa mojim Užičanima. I sećam se kada sam polazio, nisam imao šta da obučem. Nisam imao za odelo, jer sam potrošio to na kiriju. I jedan prijatelj moga cimera, Švajcarac imućni, meni pozove mi svoje odelo. Fantastično odelo, košulju, cipele, komplet, sve. Ja kažem, divno, i u momentu kad sam ulazio u voz, u tu gužu, shvatim šta imam kod sebe. I onako uzmem to odelo, zagrlim ga, nađem mesto u hodniku, pošto nisam mogao da prođem jer sam stajao kod toaleta, sednem na neke novine i tako zaspim sa tim odelom. U Beogradu, kad se malo raščistilo, i dalje sam spavao u hodniku, na novinama, pomislio sam, malo je stvarno neprimereno da budem u hodniku voza na novinama, ali šta me briga. I pružio sam se ovako i tad sam spavao u vozu kao neka skitnica, ali sve u skladu sa vremenom. Došao sam u Užice i sećam se, obukao sam se i otišao sam. I sit sam se isplakao kada sam video kako igraju kolo, kako se grle ispred gimnazije. A ja sam stajao onako u parku, nekom 50 metara dalje, gledao taj prizor. Tad me baš onako slomilo. I bilo je lepo veče to. Bilo vrlo lepo veče. I tad sam se definitivno rastao sa svojom školom. U stvari, ta godina dana mi je bila neraščišćena po pitanju odnosa. To je bio onako veliki rastanak. A danas kad se vratiš u Užice? Danas kad se vratim u Užice. Njihov ili ste Beograđani? Njihov sam. Njihov sam, zato što uvek pomenem odakle sam i ko sam. I nemam ja nikakav problem sa principima grada u kome si gost. Proći će još mnogo vremena dok ja ne budem Beograđan. Bez obzira što sam ja sad već na trećoj adresi u ličnoj karti u Beogradu. Koliko se često vraćaš u Užice? U Užice se vratim. Pa protekle godine nedovoljno sam išao. Išao sam jednom u 3 mjeseca, 6 mjeseci, ali sad ne dva put mesečno idem. Sedem u auto i odem makar na jedan dan. A kako ti je iz ove sale izgledala sala Srpskog narodnog pozorišta, kao nešto dostižno ili nedostižno? Apsolutno nedostižno. Ajde da ispravimo grešku. Apsolutno nedostižno.
večeraš će se na istoj sceni koja ti je bila nedostižna klanjati uz, nadam se, buren aplauz. To je neka satisfakcija za sve studentske dane. Jeste. Jeste. Ja nisam nešto imao posla niti šansu u Srpskom narodnom pozorištu. Bilo je mnogo novosadskih mladih glumaca, ni neki od njih nisu dobili šansu. Ja sam u potrazi za poslom otišao u Beograd i... I nisam se pokajao. Nisam se pokajao, zaista. Slatko dođem u Novi Sad da zaigram u Srpskom narodnom pozorištu, jer je to zaista svojevrsan trijumf. Svojevrsan trijumf. A negde me i novosađani, onako koji znaju, naravno, da sam ja novosadski đak, doživljavaju opet kao svog. Ne odričam se ni Novog Sada. Izvinite što vas prekidam. U progon, pošaljujem samo da me da. Ćao, šta radite, Antiku? Ćao, ma da, ne, ja sam ovo, Ivan. Šekspira radi. Ja sam Ivan, drago mi je. Radiš Otela? Pa, ja sam i radio Otela kad smo radili Šekspira. Ljubim ovu moju koleginicu da je zadavim. Gledam ovaj... Došao sam malo da posjetim akademiju i da napravimo razliku između one stare. Da, ovdje je bilo dvorište. I nebo otvoreno. Tanja, da li znaš šta rade? Ne. Otela. Ja sam igrao Otela na akademiji i te istu scenu sad pripremaju. Evo. Ali čik da se setiš sad. Evo, možda. Ajde. Ajde glumat. Imaš i partnerku, sve. Evo, partner. Imaš scenu. Ne, neću se usuditi. Ajde, probaj. Neću se usuditi. Izbatit ćemo u montaži, ako ne valja. Ne, mogu samo da kažem. Mogu samo da kažem koji je bio koncept. Ovaj, radili smo scenu davljenja, je li tako? Da mi zase napravi, molim te. Rade, moj... Vidi se mnogo dopao ovaj, moj koncept, a ja sam ovaj, želeo da napravim da je Otelo, znači nije izgoreo od ljubomore, nije, ne dolazi u besu i u besu ubija svoju dragu, nego da on iz očaja hoće posljednji put da je zagrli i da je na nivou nesvesnog ubija. Aha. Da je on samo nju tako jako zagrlio da joj kaže da njih niko ne može zavaditi. Da on zna da je on obnevideo zbog toga što je maramica kod drugoga i što nju klevetaju. Ali on njoj prašta. I u tom joj ubija. Od ljubavi je ubija. U stvari kao dete kad zdrobi pila. Da. Evo Šaka, lepo radite. Hvala. I ovaj, izvinite što smo vas prekinuli malo. I ne usudite da uradiš ne. Od tebe. A ne. Hmzi herašu. Ah ne. Biti spreman, to je sve. Rekao je Draginom naš Hamlet. Lepo. Ljudi, čao, srećno, lepo radite. Ljubazan prema medijima, kao i uvek, ili gotovo kao i uvek? Pa kao i uvek. Ali jesi počeo tu malo negde da zatežeš situacije kad je bila potrebna, jel? Da, na to misliš, da. Pa, u jednom trenutku je postalo malo neizdrživo. Malo su svi počeli da traže previše i da kopaju više nego što bi trebalo. Dobro. I tu je moralo malo da se uozbilji situacija. Ljubaznost jeste oblik komunikacije, ali ne uvek. Danas imao jedan naporan dan, posle ovog može da se peva, jel? Čućemo. U pola osam. Znaš što je meni super? Kad neko tako suvereno stane na veliku scenu, kao što si ti danas stao na probi, a to ćeš isto da uradiš i u pola osam, pretpostavljam da se prisjetiš onog vremena kad prestaneš da budeš
zvezda, nego budeš početnik koji sad završi akademiju i krene od pozorišta do pozorišta, kucne i kaže upravnicima čuvenu rečenicu. Kako ono? Znam da igram? Igram, pevam, završio sam glumu kod Vida Ognjenovića, da nema slučajno posla za mene. Razumem sve okolnosti, ali nekad se završi tu. Dobro. A nekad me i saslušaju do kraja kao Miša Vukobratović. Sem te sreće koja je neophodna u tvom poslu, ti si obdaren i tim dobrim glasovnim mogućnostima. Ima jedna odlična priča o tome kako je u stvari si uleteo na mesto, nažalost, pokojnog velikog pevača. Da. Ta priča se vezuje za pozorište Madlenijanum i za Jadnike. Premijera je bila prošle godine u oktobru. Toše Projevski je bio u pregovorima da igra kao specijalni gost, da igra ulogu Mariusa, mladog revolucionara. I to je zaista bila uloga za njega, pošto je on već radio neke rock opere u Italiji, ima iskustvo u pozorištu. Međutim, zbog svojih obaveza u Zagrebu nije se dogovorio i ta uloga je ostala dalje da se raspodeli. Pozvali su mene, ja sam zaista bio počastovan, onako s jednom velikom radošću za premijeru, što ćemo se nas dvojica sresti, jer bi on svakako došao da vidi šta je tu moglo da se uradi, kako je toga. I nekako sam sve vrijeme razmišljao o tome. A pritom smatram da je to bio jedan raskošan pevač, kakvog generacijama unazad i generacijama unapred verovatno neće biti. Pritom čovjek od Vrline. I 18. oktobra je bila premijera, 16. oktobra je on nastradao na putu, na autoputu od Zagreba do Beograda. I ja sam od te neke... same te svoje želje da se mi vidimo na premijeri i samog tog prisustva te misli u glavi da sam ja njega zamenio i da ću baš porazgovarati s njim šta on misli toj vrsti muzike. Toliko tugo da je meni nestalo glasa. Meni je potpuno nestalo glasa dan pred premijeru i pravo da vam kažem, teško sam stajao na nogama u toj ulozi. Ali to se prekinulo tako što sam ja tu ulogu posvetio njemu. I eto, svaki put kad igram, setim se koliko je veliki pevač i veliki čovjek bio Toše Projevski. Daj mi znak da moraš na šminkanje. Da. Znači, sad te vidim ovako još u civiljki, a za 5 minuta neki sasvim drugi Bosiljčić. Billy Flynn. A... Ajmo šminkanje. Chicago stoji neki put. Da. Dobreče. Dobreče. Neki novi čovjek. Billy Flynn, drago mi. Tanja Petrinek, veliko mi je zadovoljstvo što si bio večeras. Mislim, ovdje u Srpskom narodnom pozorištu i danas ceo dan glumac Ivan Bosiljčić koga smo pratili. Nadam se da ti nije bilo naporno. Nije. A? Nije, baš mi prijalo. Jel da? I ovdje nema one vrste prevare, jel, kao u pisanim medijima. Ovdje što si rekao? Živjela televizija i živjela živa reč. Zato što, znaš, najviše me boli kada... Najviše me boli... Izvoli, dođi Milanče. O, odlično, stigli su posljednji... Hvala, živio. Ovaj posljednji detalj moje opreme za večeras. Počeh priču da me najviše boli kada štampa prenese pogrešno ono što ste rekli. Znači, izbaci jednu reč, jednu negaciju i sve dobije užasno, užasan kontekst. Ali na televiziji je to drugačije, zato obožavam televiziju. Ono što sam rekao, sve i neki greška moja je. Pa dobro, sve ćeš to vidjeti u novom izdanju TV Lica. A ovdje neće biti grešaka. Ja razmišljam nešto da me niste pozvali da radim ovakvu emisiju u Novom Sadu. Ko zna da bi obišao sa ovo divno mjesto? A jeste bilo sentimentalno putovanje? Bilo je divno. E pa ništa, sad je ostalo samo još da se pozdravi, pokloniš pred 1000 ljudi i da zaslužiš neki aplauz. Da li imam tremu? Da. Kakav kraj jednog dana, jel da je strašno? Jest. Gledat ćemo, snimit ćemo i zabeležit ćemo koliki aplauz. Bilo mi je zadovoljstvo. Radujte se, živjeli. Kažem, posljednji izdanak pristojnih mladića u Srbiji. Ah, hvala za to. Ko ranjeno moru. Hvala za to. Čao, hvala ti još jednom.